Evo zbog čega svi pričaju o ovome. Totalno rasklinkavanje uživo. Gledateljka osudila Sofiju, a njene reči o Terzi zapalili studio. Vera nije štedela reči dok je komentarisala odnos Sofije i Terze, ocenivši da je njihova romansa od samog početka osuđena na propast. U toku je još jedna emisija Narod pita i voditeljka Ana Radulović ugostila je Sofiju Janačijević i Terza, zvani Terzu. A naredna gledateljka koja se javila zove se Vera i rekla je: ovaj gospodin što je zvao pred mene iz Trstenika, sve se slažem od početka do kraja. Ne može da se podržava veza mlade devojke zbog materijalnih stvari. Nekorektno je prema svima. Svi znamo da se to ne podržava, a to zna i sama Sofija. Ne može se tolerisati nešto što nije opšte čovečno. Moramo malo kritički da se osvrnemo na mladost sveta. Treba se nastojati reći i ostaviti da vidimo šta naša mladina u stvari misli. Ovo nije pravi put za naša mladina. Sve ja razumem, mlada, lepa, hoće da živi na visokoj nozi. Ako je Terza jednom prilikom otera u zidu, meni nije jasno zašto je svoj stav promenio. Da takav tip devojka nije za njega, ni pa za njegov životni soputnik. Pitala je da li je moguće Terza da promeni svoj stav o toj devojci ili je potpuno sve potpunio svoju samoprazninu dok je bio u eliti. Moj zaključak je da je ta veza od početka lakrdija. Ta veza nema perspektive. Nek sednu, nek razmisle kuda bi vodila njihova veza, rekla je Vera.